Radio Beograd, prvi program. Susretanja. Susretanja. Dobar dan, poštovani slušalci. Danas smo u svetu vokalne muzike. Najavljujemo koncert Martine Koljenšić kao i nastup u okviru koncertne turneje Marijane Radosavljević. Ostanite na programu Radio Beograda 1. U ime dežurne ekipe pozdravlja vas Aleksandra Paladin. Danas u emisiji Susretanja vreme posvećujemo i mladim talentima i najavljujemo prvi solistički koncert Martine Koljenšić koji će biti održan u nedelju 26. juna u konaku Kneginje Ljubice. Martina i gošće današnjeg izdanja emisije Susretanja. Martina, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala puno na gostovanju. Evo da predstavimo slušalcima emisije Susretanja program kojim ćete se predstaviti publici. Pa ovaj program za početak, pošto je ovo moj prvi solistički koncert, ja to je neko moje tek uplivavanje u te vode koncertnog izvođenja, odlučila sam da zaista bude jedan mešovit program, gde se, naravno to će biti isključivo operske arije i scene iz opera, operske arije i jedan duet, ali što se tiče umetničkih perioda ide od baroka sve do preko belkanta do na kraju i opereta. Moja ideja je to bila da svoje koncertno izvođenje započnem tako jednim mešovitim koncertom gde ću ipak pokazati više smerova u klasičnoj operskoj muzici kojim umem i volim da se bavim, ali u budućnosti bih eto voljela da moji koncerti budu više tematski zaokruženi, ali eto za početak, pošto je prvo moje predstavljanje publici, u tom smislu solističkom, odlučila sam da eto to bude jedan kolaž različitih kompozicija i perioda. Da predstavimo i klavirskog saradnika sa kojim nastupate. Klavirski saradnik je Aleksandar Stanković. On je veoma mladi i perspektivan pijanista. On je sada na doktorskim studijama na Fakultetu muzičke umetnosti. I zaista je već pokazao dosta rezultata u saradnji sa vokalnim umetnicima. I veoma sam radosna što ću s njim sarađivati i na ovom koncertu. Od kada sarađuješ sa njim? Pa zapravo ovo će biti prva javna saradnja, ali svakako sam do sada čula divne reči o njemu i prisustvovala i nastupima i na koncertima i na takmičenjima, tako da eto biće mi velika sreća da sad i stanem na scenu s njim. Pored Aleksandra i vas, na sceni će se pojaviti i gošća koncerta. Tako je, moja gošća će biti moja koleginica Olivera Gočanin, i također jedna mlada umetnica koja se sada nalazi na prvoj godini Fakulteta muzičke umetnosti, ali neko ko je već za ovo malo vremena na našoj, zapravo ne malo vremena, ali malo vremena na Muzičkoj akademiji pokazao sjajne rezultate i zaista jedna osoba o kojoj će se tek pričati. Kakav je osjećaj biti pred svojim prvim solističkim koncertom? Pa ne postoji neka trema. Ja sam veoma uzbuđena. Srećna sam što je ovo nešto što je potpuno u mojoj organizaciji. Tako da volim da imam sve stvari pod kontrolom. Jako sam srećna što ću se na taj način predstaviti publici i ja sam izvođač koji voli da radi stvari sam, zato što znam da ako nekog razočaram, razočarat ću sebe, a ako budem zadovoljna, sama ću sobom biti zadovoljna, nikome drugom nisam odgovorna sam samo prema sebi, tako da sam jako uzbuđena i radujem se toj energiji koju ću podeliti s publikom. Zašto baš konak Kneginje Ljubice? Pa znate kako, uvek sad, da bi se organizovao koncert, svakako sam se obratila i više ovih koncertnih prostora, ali eto desila se saradnja sa Konakom i sa Muzejem grada Beograda, ali zaista mogu
pohvaliti Konak, da sam od više kolega čula sjajne reči o novom klaviru koji se nalazi u Konaku, u koncertni Steinway. To je zaista novina na našoj koncertnoj sceni. Ja ne znam koliko, jako kratko je zapravo taj klavir tamo, ali su već izvođači jako zadovoljni, tako da ću biti srećna. To je jedan predivan prostor sa veoma specifičnom atmosferom i sa sjajnom akustikom. Tako da se radujem. Jedan divan kamerni prostor i za ovaj program i za solistički koncert i za taj trenutak gde umetnik treba na neki način da deli emociju sa publikom, čini mi se prava mera, evo, i za prvi solistički koncert. Martina, gledam evo podatke iz vaše biografije. U poslednjih dana govorimo često o takmičenju Lazar Jovanović, ono je bilo održano, najavljivali smo ga, a evo i vi zapravo u biografiji imate podatak da ste 2021. godine osvojili prvu nagradu na 18. međunarodnom takmičenju solo pevača Lazar Jovanović i specijalnu nagradu organizacije Kulturni element, kao i prvu nagradu na 23. međunarodnom takmičenju solo pevača Nikola Cvejić i posebnu nagradu Sokoja. Zašto odlazite na takmičenje i šta takmičenje za vas znači? Za mene takmičenje znači jednu sjajnu promociju. Ja sam eto u srednjoj školi sam dosta izlazila na takmičenje. Kada sam upisala fakultet, napravila sam jednu pauzu koja trajala nekih 3-4 godine kada se nisam pojavljivala na takmičenjima, jer sam zaista želela da taj proizvod koji budem spremila da prezentujem bude nešto čime sam potpuno zadovoljna. I eto, prošle godine to je bila moja poslednja godina osnovnih akademskih studija, izašla sam na dva naša možda i najveća takmičenja, solistička, solo pevačka. Osvojila sam te nagrade i zaista sam vrlo srećna, ne samo da je to jedna dobra promocija, već su nagrade na tim takmičenjima bili i koncerti. Koncert koji sam osvojila na takmičenju Lazar Jovanović tek treba da se održi, verovatno će biti u septembru, a koncerti koje sam osvojila od Sokoja na takmičenju Nikola Cvejić održani su odmah nakon takmičenja i to je zaista bila jedna divna prilika da nastupamo u više gradova. Tako da, eto, mislim da su takmičenja dobra kao promocija, kao neka prilika da se osvoje vredne nagrade, kao što su nastupi, ali na prvom mestu jedno sjajno iskustvo, zato što ta atmosfera takmičenja je zapravo nešto što će nas susresti kasnije i na audicijama, pevanje pred komisijom, pred žirijem, i mislim da su vrlo važna za jednog umetnika, jer se jako razlikuju od koncerata. Prosto drugačiji je povod, drugačija energija, drugačiji su zahtevi, tako da svakako ću se i dalje prijavljivati i izlaziti na takmičenje. Sama ta činjenica da se takmičite, da li je to jedan drugačiji osjećaj u odnosu na ovaj osjećaj imam solistički koncert? Sad se takmičite sami sa sobom. Ja zapravo i takmičenje shvatam kao neku vrstu takmičenja same sa sobom, pošto naša, mislim, takmičenja u klasičnoj muzici nisu koncipirana na onaj način da postoji jedan pobednik, jedno drugo mesto, jedno treće mesto, već zaista je moguće da postoji mnogo prvih mesta. Tako da je meni to opet takmičenje same sa sobom, koliko ću ja bodova dobiti od žirija, i neko takmičenje ne sa tom komisijom, ali taj moment da ja izađem, da se predstavim i da zaista ta komisija vidi to što ja imam da pokažem i da dam. Ja nikad to ne gledam na neki takmičarski način u odnosu na druge kolege, ali naravno u odnosu na sebe i u odnosu na moj rad. Meni je to jako znači kao neka ocena mog rada i meni potvrda da li idem u dobrom smeru ili ne. Danas u emisiji Susretanja mi najavljujemo solistički koncert Martine Koljanšić, koji gošte današnjeg izdanja emisije Susretanja. Ovaj koncert biće održan 26. juna u Konaku Kneginje Ljubice. Mi ćemo sada slušati jednu pesmu Roberta Šumana, a potom se vratiti kroz razgovor i naravno proći na neki način neki od najznačajnijih tačaka u biografiji moje današnje gošće. Thank you.
Slušali smo Šumanovu solo pesmu u izvođenju Martine Koljenšić. Najavljujemo njen solistički koncert u Konaku Kneginje Ljubice u nedelju 26. juna. Martina, nismo pomenuli vreme ni jednog trenutka. Da, koncert će se održati u podne u 12 časova. To će biti jedan matine koncert. Tako da, svi slušalci su pozvani, zaista se nadam da ćete pronaći vremena da dođete i eto da čujete to što imam da predstavim publici i tu energiju koju želim da podelim sa slušalcima. Evo, mi smo sada slušali jednu solo pesmu, a pevaćete na koncertu arije i duete. U biografiji vašoj vidimo da ste nastupali, možemo da kažemo, u različitim žanrovima, dakle vokalno-instrumentalne muzike, evo, i solističke muzike, pa da na neki način osvetlimo i taj deo možda vaših afiniteta, pevati solo pesmu, znači vi pijanista i kompozitor na sceni na neki način, ona umetnička, kreativna intima. Kakav je vaš stav prema pevanju solo pesama? Moj stav prema pevanju solo pesama je taj da zapravo solo pesme zahtevaju neku dublju, elegantniju vrstu interpretacije. Opera je nešto što je jako blisko drami. Tekstovi operski su skoro pa dramski tekstovi koji su eto malo poetizovani, u rimi su, ali to su dramska dešavanja. Dok vi u solo pesmama imate poetske tekstove koji se zaista, eto ja, pošto se bavim i slikarstvom i često gledam na muziku kroz taj slikarski način, kroz boje, meni su solo pesme nešto što je blizu simbolizma, gde stvari nisu tako jasne i tako konkretne, ali gde zaista moraju da se pronađu te suptilne nijanse interpretacije. Dok je u operi to mnogo naglašenije, mnogo dramatičnije, opet izvodi se sa orkestrom, pred većom publikom i sam glas treba da bude jačeg intenziteta, dok kad izvodim solo pesme zaista volim da glas dovodim čak do nekog pijanisima, volim da su to neke akustične prostorije gde nije potrebno puno glasa, zaista neki intimni prostor. Tako da solo pesme mene jako inspirišu, jako zanimaju i smatram da imam još dosta da radim da bi zaista pronašla tu nit i tu nijansu koja je potrebna da se da, da bi se zaista ti tekstovi i te melodije preneli na pravi način. Kad ste već pomenuli slikarstvo, da pomenemo i to da pored Fakulteta muzičke umetnosti vi ste završili i Fakultet likovnih umetnosti, slikarski smer, da se aktivno bavite slikarstvom i za sebe imate više samostalnih izložbi. Pre svega, kako ste uspeli da sinhronizujete te dve umetnosti, treba se posvetiti svakoj. Jeste, to je jedna, mislim, sinhronizovanje umetnosti jeste jedna problematika koja je mene pratila i kroz studiranje. Zaista sam često dobijala komentare da je teško gurati obe umetnosti. Svakako jeste istina da neki period je više posvećen jednoj, neki period je više posvećen drugoj. Eto, poslednjih dosta meseci, čak godinu dana sam mnogo više okrenuta muzici, ali sam srećna što je pre godinu dve bio jedan period kada sam zaista imala više samostalnih izložbi. To je bila Ostavinska galerija, zatim Galerija Stepenište u Šumatovačkoj, Kuća Đure Jakšića. I zaista planiram da se aktivno bavim na oba polja. Muzika je svakako nešto što mora da se radi u kontinuitetu. Sada sam u tim godinama koje su možda i najprikladnije za stvaranje neke karijere u umetničkoj muzici. Slikarstvo opet nešto čemu mogu da se vraćam kroz ceo život. Ali svakako planiram da pratim te svoje obe ljubavi, obe strasti i pogled na umetnost iz dve različite tačke je nešto što meni dosta pomaže i u muzici i u slikarstvu, jer verujem da je širi pogled uvek vrlo važan, a ja to imam sreću da imam pogled iz vizuelnih i muzičke umetnosti, tako da verujem da to nekako obogaćuje i moje shvatanje i percipiranje i naravno interpretiranje umetnosti. Koje su to teme koje vas kao slikarku inspirišu? Ja sam vrlo inspirisana tradicionalnim periodima umetnosti, klasičnom slikarstvu, realizmu, uljenom slikarstvu. Kada su teme u pitanju, eto, u poslednje vreme se dosta bavim istraživanjem secesije, art nouveau, zatim simbolizma. To su neki periodi koji me jako zanimaju, je umetnički jezik i likovni jezik koji se trudim da usvojim. I sada svakako imam neke
vrlo zanimljive ideje koje se nadam da ću uskoro stići da realizujem, možda da držim i neku izložbu, ali evo, nekako su se sad toliko naređali koncerti i angažmani da je teško zapravo stići baviti se time, ali te inspiracije su uvek u glavi i nikad ne mogu da nestanu, tako da ja sve vreme dok se to bavim muzikom u svojoj glavi stvaram neke ideje koje će se jednom eto naći na platnu. Možda poslednje gde smo imali prilike da vas vidimo, to je velika scena Kolarčeve zadužbine u izvođenju Mozartovog rekvijema sa ansamblom Metamorfozi, sa akademskim horom Mobilić, uz dirigentkinju Anu Ćosović na koncertu koji je bio posvećen Darinki Matić-Marović. Tako je, to je zaista bio jedan predivan koncert, predivna energija, u čast naše velike umetnice, sama ta činjenica koji je bio povod koncerta je stvorila jednu posebnu energiju u sali i na sceni. Koncert je bio pun. Zanimljiva informacija da je to već prvog dana kada su karte puštene, već sutradan karata više nije bilo. Ja sam izuzetno srećna i počastvovana što sam bila pozvana da pevam kao solista rekvijema. To je moje prvo susretanje sa Mozartovim rekvijemom. I zaista, eto, jedno izvođenje, jedan koncert koji ću pamtiti, koji je vrlo značna tačka i za moju umetničku karijeru, a i za moje poimanje umetnosti i doživljaj na samoj sceni. Jako sam srećna što me dirigent Ana Ćosović pozvala, zaista sa njom sarađivati je bilo veliko uživanje, sa horom koji je zvučao spektakularno, sa ansamblom Metamorfozis i eto, nadam se i nekim budućim saradnjama. Kako iz vaše vizure izgleda taj vokalno-instrumentalni repertoar u odnosu na solistički i operski? Osjećam veću odgovornost i mislim da je vrlo važno da eto mi solo pevači koji imamo taj neki solistički moment u našoj psihi, da imamo potrebu da smo eto na sceni kao jedna individua i jedan centar zbivanja, da je u toj vokalno-instrumentalnoj muzici vrlo važno da se povučemo što se tiče tog ega i da zaista shvatimo da je potpuni utisak ono što je bitno, a ne glas i pevač. Naravno, u operi jeste, naravno ne u svim operama, ali u većem delu opera jeste sve podređeno pevaču, čak i orkestarske deonice, dok mislim da je to drugačije u vokalno-instrumentalnoj muzici, da je vrlo važno da shvatimo da smo eto samo jedan deo jedne velike slike i da taj neki skromni pristup je vrlo važan da bi ta muzika zaista bila umetnost, a ne neka promocija glasa ili izvođača. Otpevali ste i svoje prve uloge operskog repertoara, čak evo i jednu ulogu u domaćoj predstavi, u pitanju opera Na uranku Stanislava Biničkog. Pretpostavljam da je neka vaša ideja uopšte izgradnje tog vašeg umetničkog muzičkog puta pre svega bazirana na opersku scenu, pa onda i na sve ovo što je deo tog puta vokalnog umetnika. Jeste, apsolutno. Opera je to što me prvo inspirisalo i zainteresovalo. Ja svakako ne želim da se vežem isključivo za nju, ali da, u ovom trenutku se trudim da što više gradim svoj lik na toj operskoj sceni i da zaista budem prisutna. Naravno, danas je teško pronaći prilike za nastupanje, posebno za mlade umetnike, ali sam zaista srećna što evo do sada se desilo stvarno puno divnih prilika za izvođenje operskih uloga. Eto, pomenuli ste operu Na uranku, to je bila produkcija organizacije Moto i njihovog projekta opera Past, Present, Perfect. Takođe, nastupala sam u dve opere koje su bile produkcija Fakulteta muzičke umetnosti i operskog studija, koji je zaista nešto vrlo značajno što imamo na fakultetu, zato što nam omogućava da zaista spremimo uloge i izvedemo ih na scenama i na nekim vrlo važnim festivalima kao što su, na primjer, Belef. Ja sam eto nastupala u dve produkcije, operi Così fan tutte i Suor Angelica. Pored toga, eto, još neka od uloga koju sam izvodila jeste Zerlina u skraćenoj verziji Mozartove opere Don Giovanni. I eto, nadam se da će u budućnosti biti još svakako i uloga i izvođenja.
Da biste još bolje upoznali Martinu Koljenšić, predlažem vam da dođete u nedelju 26. juna u 12 časova u Konak Kneginje Ljubice na prvi solistički koncert ove umetnice koja već ima izuzetno lepu biografiju jednog mladog umetnika, a sigurna sam da ćemo u vremenu koje dolazi Martinu imati prilike češće da viđemo ovde u studiju 1 Radio Beograda 1, a povodom mnogih različitih projekata, koncerata, operskih premijera, svega onoga što će u budućnosti činiti njen umetnički život. Martina, hvala na gostovanju. Hvala vama puno. Poštovani slušalci, a mi kao muzičku pozivnicu za ovaj koncert, a zahvaljujući Martini Koljenšić, slušamo Jariju iz opere Werther Žila Masnea. Thank you.